Na daskama koje život znače, život orkestra Titanik počeo je u aprilu na sceni pozorišta Hristo Botev u Dimitrovgradu. Komad je rađen po tekstu Hrista Bojčeva u režiji Stojana Mladenovića. Priča nam priča o tome u kakvom okruženju živimo. I postavlja po meni bar pitanje gde smo krenuli, zašto smo krenuli, gde ćemo da stignemo i da li uopšte treba da idemo. Onaj ko je gledao predstavu znao kakvo je predstavi, tu su uloge ujednačene i to nagrađivanje, neke nijanse su u pitanju. Nagrade za ovu predstavu i Dimitrovgradsko pozorište za sada na festivalima u Srbiji u opštini Lebane, u Bugarskoj, u Slivnici i Topolovgradu. Bilo je uživanje spremati jednu ovakvu predstavu sa, mogu da kažem slobodno, teškom tematikom koju smo mi kroz igru i kroz uživanje predstavili i izveli. Uzeli smo zajedno sa kolegom Borisom specijalnu nagradu žirija u Slivnici, a u Lebanu sam uzela nagradu za najbolju žensku ulogu festivala. Vidim da se publici sviđa pre svega ta uloga i moja interpretacija te uloge i to je za mene najveća nagrada. Mnogo smo radili oko ove predstave, bilo je i dosta problema u toku dok smo je spremali, tako da prija. Prija i znači i za pozorište sa tradicijom dugom 135 godina i u godini ovog jubileja. Gde smo uspeli da napravimo jednu izuzetnu predstavu koja će nam služiti neka samo kao nešto čime bi se hvalili, već i nekakav podstrek za nekakav budući rad. Za budući rad pozorišta u Dimitrovgradu, sudeći po omladinskoj sceni, nema zime. O tome svedoči talenat mladih glumaca, ali i nagrade. Učestvovali su na dva festivala na Lebanu, na međuokružnoj smotri, gde su osvojili 4 nagrade i bili smo na jednom međunarodnom festivalu u Sozopolu letos, gde smo sa našom predstavom Džudžeto i sedam Snežana osvojili 6 nagrade. Već krajem oktobra Dimitrovgradsko pozorište biće domaćin kolegama iz za sada 8 ili 9 drugih pozorišta u sklopu Balkan Teatar Festa.